svoje Rančiću najbolje su za mene uvek bili iznenadni razgovori. Ja sam došao da snimim radove ovde, zatekao sam i vas, pa ću vas zamoliti, Boga mi, u Krupcu je do sada mnogo toga urađeno. Sve ostalo neću ja komentarišem. Nama ništa nije iznenadno, mi smo spremni na sve. Mi smo operativci i vi se nalazite u sokaku broj 6, kako smo mi u projektnoj dokumentaciji označili. To je sokak koji povezuje glavni put kroz Krupac sa grobljem i očekujem asfalt u ovom sokaku i u prethodna dva sokaci broj 5 koji su tu odmah ispod nas već od ponedeljka. Tada ćemo moći reći još više, možemo da kažemo koja je ukupna konačna vrednost radova. Reći ću vam da je planirano ove godine da se uradi 5000 metara kvadratnih pod asfaltom, samo pod asfaltom, i završeno je nekde 60-70% posla. Asfaltirani su sokaci 1, 2 i 3, to nisu sokaci, to je grupa sokaka sa površinom od nekih 3000 kvadrata, još oko 2000 kvadrata je ostalo. I nadam se da ćemo biti spremni da u ponedeljak to stavimo pod asfalt. Da krene asfaltiranje. Naravno. I ova tri sokaka. To će biti u jednom, da. Ovo nisu sokaci, Boga mi, ovo su ulice. Ja bih volao da u gradu imamo ovakve ulice kao što su sokaci u Krupcu. Možete da se uverite kakav je kvalitet izvedenih radova u asfaltiranim sokacima. Stvarno je to izuzetno, uz mnogo napora, i sami znate da tu usput moramo rešavati i ulaze levo i desno za objekte koji su u tim sokacima, mnogo problema, našli smo mogućnost, našli smo tehničke rešenja i rešili. Nadam se na zadovoljstvo svih meštana. Posle Krupca, što se sela tiče? Nećemo se udaljavati od Krupca. Radi se dva sokaka, odnosno ulice i sokak prema crkvi u naselju Sveti Jovan. A isto ova firma, odnosno preduzeće Drumovi, od ponedeljka kreću sa preslačenjem ulice Tanasko Rajić. To bi se verovatno do sada dogodilo, međutim, u saradnji s vodovodom i kanalizacijom uspeli smo da se dogovorimo i da zamenimo kompletne instalacije vodovoda. Tamo su nam bile azbestne cevi, sada imaju zdravu vodu u celoj ulici i verovatno za nekih mesec dana imaće potpuno novu ulicu i u naselju Tarasperić. Radove u Hajduk Veljka ulici sam snimio sam radove iza bazena, tako da, Boga mi, ima vas na sve strane. Nema odmora bez obzira na visoke temperature. Da kažem, glavni poslovi te kreću i ozbiljni poslovi te kreću. Mi smo završili Pakleštiku, ali vrlo brzo ćemo da krenemo Rosomač. To je ozbiljna investicija. To je istorijska stvar. Naravno. Užasan je put tamo bio. Naravno. To je nešto što je jako bitno, ali od ozbiljnih stvari brzo će se krenuti sa Paraćanica 1 u slobodnoj zoni, u Tigru, to znate. Ozbiljna investicija, kao i kružni tok od kasarne. To je, ja mislim, jedan deo naše glavne ulice koja je najbitniji i nadam se izgradnjom kružnog toka da ćemo razrešiti kompletan saobraćaj, s obzirom da smo već rasteretili preko drugog ringa ogrom deo saobraćaja koji je išao kod centra Pirota. Kružnim tokom ćemo verovatno, neverovatno, siguran sam, rešiti još mnogo problema koji su u tom delu, tako da Pirot polako... Pirot je naravno i grad, ali sve bolje i bolje. Evropski grad. U odnosu na druge gradove imam prilike da to vidim. Otišli smo stvarno daleko. Svaka čast, hvala lepo.